Onda ćemo da vidimo. Kako si došao na ideju za Žaki? Sad si mi spomenuo možda neki delić te ideje. To je to, brate, znači ono, umiksao sam hiljadu nekih likova. U Žakija, u suštini ja ceo život i uponašam takve likove, razumeš? Ono, i viđaš pa vidiš, brate, da i sad kad je gostovao Žakija, da tu nema glume. To je, ja ni ne glumim, brate, nego to je to, kao, razumeš? Odrastao sam, od ovog sam upio ovo, od ovog sam upio ovo i to, neke pokreti i priča. Mislim, nije to ništa specijalno, ali dobio se jedan karakter kog su ljudi prepoznali i to je to, on je Žaki. Kao što su Beli, Beli je Beli. Luka je Luka, Žaki je Žaki. Idu mi ti alter ego i... Znaš, tako da verujem da do 60. godine ću imati 30 alter ega, znaš.